pređemo granicu vređanja. Pa ti, pa to ti samo možda pre... Pa kako ja sam ti rekao, pa meni niko do sada u životu nije rekao budalo mater. Fasista! Fasista! Jebem li ti na mom stiće, švene je srpsko govorit! Zašto ti ne ponoviš završnu reč? Konju jedan fašistički! Nađećeš doć, niđe te nema! Konju! Konju! Ona igra vrti se kao čigra. Meni se pije zato što moja je nije, kakav stih je. Ja tvoje tekste samo nijedan tako, ne znam. Samo tako, pa ovo tu je tekst. Ja tvoje nijedan ne znam, pa to je kompliment. Ja, hvala Bog, ne piše. Pa ti kompliment samo tako, samo tako, to srce želi. Samo tako, to me veseli. Što me pusti da odem, što te pustiše i Semberije nikad, ali oni i Semberci divni ljud, koliko ja znam. A ne znam šta se s tobom desi, oči moje. Ne znam, ti ja vjerujem, ja stvarno... Hajde, reci, čanaš, tri, če... Jedn, dva, tri, hajde, reci. Srbine, sram te bilo, koketiraš pravoslavlje. Ja uopšte... Moraš osjetiti to, ti pravoslavac. Ja uopšte ne moram. Šuti, ba, ne moram, majke ti tvoje. Ne moram. Nisam pop, da bi znao čenaš. Pop zna čenaš. Pop zna. A slaviš slavu Srbine. Pa kako ne znam, ima, ja sam... Hvala, hvala sve, rečeno. Pa mama te opominje... Sa najboljim namerama. Ma naravno. Ali ti dalje... Ne može mama da zna da ose. Ne vidim što. To se od godinu dana vežba. Pa naravno, ona je kriva kako je napravila monstruma i antikrista, kako reče skupa s ovo. Nemoj majke ti, hrišćani, neka. Moje ti reče da sam menuli. Neki dan, ja tako nikad u životu odavde ne bi zašao. Rekao sam ti zato što ti znaš zašto ti to rekao. Ja mislim da... Zato što si dirao moju porodicu. Dobro, pa pusti ste ovo. Eto, ja sam završio, hvala, doviđenja. Ti si se prestavio... Pa što, naravno, mrš! Džukelo jedna, fašistička. Ti si se prestavio... Mrš! Kako ćemo da se vidimo u Beogradu, da mi objasniš o čemu se radi. To sam ti prije Antihrista rekao, ali pošto s Antihrista, šta se druži s Antihristima, ne potrebe, oće moje lijepe, šta će džavol... Ja se s tobom i ne druži. Pa napak kaže im, ovo ne je potrebe, onda niko... Ja više sa tobom ne komuniciram od tog dana. Dobro, dobro, dobro. Eto, ima upala su fino društvo, neko sasrećo. Šta ti meni određuješ? Naravno, ništa ti ja ne određujem, kažem, bravo, baš mi je drago što se uspjela u životu. Ma nema, njema, njema, njema. Ja sam sa svima dobra. Ma odlično, ma samo ti izvol, ba, ko s tobom priča, a tka je za Antihrista dobro. Pa malo pre si mi se obratio. Eto, toliko, fašta, mrš. A šta treba? Kako se kaže tebi, a ti uradiš zadatak? Kako, molim te, ti reci drugima, molim farmere da zamole gospodinom, skaže na koji način treba on se... Ne, ja ne pitam tebe, fašisto, ne njih. Kako vi mislite da treba da se kaže zadatak da bi on bio izvršen? Treba specijalno pravilo? Ja mislim da ne treba to, ne spada u pravili igre. Prema tome, slugo, iznesi vodu iz korita, sada odmah, to je pravilo igre, gazda ti kaže... Pa neću sada odmah i crkni odmah. Da ti jasno... Miloše, da ti ja kažem nešto pred svima ovo. Eta. Prvo, ti, svojim jezikom takvim kakvim govoriš. Molim vas. To što si rekao meni, da se ja u 59 godine nekome šliftam, to zaslužuje da ti se psuje ceo prvi red na sahrani. I nikoga to što je rekao neću da osudim, zato što si ti takav čovek. I ti mi psuješ prvi red. Ne psujem ti ja, ja nisam takav karakter, ne mogu da ti to psujem. Ali za takve stvari se vadi pištolj i puca u oko. Odobravaš. Puca se u oko, bre, za takve. Odobravaš. Pa šta odobravaš? Odobravam, šta probaviš? I za to se puca u oko, bre, konju jedan. Isterali su te. Ko me isterao? Ne možeš biti ni portir uopšte. Ko, bre, de? Ti. Jado. Da. Pa eto, i za to se puca u oko. To se puca. Šta? Isterali su te sa svih funkcija. Ko? Otkud ti znaš? Ti si rekao. Pa šta te briga tebe to? Kako šta me briga? Pa zato što nisam titro jajca nikome čoveka. A to je drugi razlog. Pa nije drugi, prvi razlog je to. Pa to je sva druga stvar. Ali... Dok nastupa na televiziji, jel? I nisam ti obješao. Eto ti, tim iritiranja. Ne. Ja pravdam svima sada što su ti psovali, ja ne ti psovali. Ja nisam takav karakter. Pa isto vjeti... A to što tako pričaš, to što tako pričaš? Pa smijem da kažem. Pa ti zaslužuješ metak u čelo, ja ti tvrdim. To je moje mišljenje. Mojega, svega mi najmilijeg, ti zaslužuješ metak u oko za to što tako kažem. O, gde su ti? I uopšte, pa ti znaš šta pričaš, bre čovječe. I te kako znam. Šta znaš? I te kako znam. Ti pojma nemaš šta pričaš, bre. I te kako znam. Ona se uvredila što je on, dok je pevalo, on je gest neki napravio, a ti da se ne uvrediš, da tako nešto kažeš. Što? To je istina. Pa dok si pevala, napravio gest, ti se uvredila. Sa pravom možda se uvredila.
A da se ne uvredi kad tako kaže nekome nešto. Pa ja sam spomenula moje dete, moju mamu i Igora, a on je rekao šuplja. I pokazuje ovako. Pa dobro, i ti si se uvredila. Pa naravno sam se uvredila. Čime, zbog čega? Se ja ne uvredim ili neko kad ovako mu kaže. Ko bi vam da se izvini? Kako ti nije sramota? Pa eto, meni tebe nije sramota. Mene? I ti eto, žvaće žvaku. Ma daj bre. Propali političaru. Propali socijalista. Ne razgovaram pa sa tobom. Pa ti si rekao 10 stvari, zašto bi ti bio mesto u čelom najnormalnijim ustrojstvu. Ja, evo, kune ti. Čovjek kaže istinu. Ma kune ti se, bre. Ja tebi da se izvinim. Koja istina? Ja se ne spuštam na tvoju istinu, bre. Pa jesu, zato što nisam slušao, bre, kako oni hoće. Nije važno. Šta sam ja? Pa nije, to nije hijerarhija. Ja, za tebe sam nivo neviđen. Nisam te prepoznao. Ni ja tebi verujem. Tišina, molim vas. Koji si ti? To sam nastupio na nacionalnoj televiziji, nisu zvali predsjednika nego mene. Šta mene briga? To je tvoja priča. Ma daj ne seri bre, budalo jedna. Ajde bre, Rako, nemoj. To je tvoja priča. Ko tu priču može da prihvati kao normalnu priču? Nemoj si normalno, šta je? Kako nisam normalno? Dobio sam otkaz kao savjetnik predsjednika opštine zato što sam nastupio na televiziji upitnik ne u ime opštine Trstenik, nego kao Raka Radović oko regionalizacije Srbije. Ujutru sam pozvao celu koaliciju i rekao, gospodo, imam poziv za televiziju i ići ću. Kaže, zašto zove tebe, ne zove mene, kaže. Pa to je izgovor. Pa ja govorim javno da svi znaju. Znam, ali to je njihov izgovor, bre. Našli su ti samo kao razlog. Inače, to bilo već spakovano i spremno da se ti eliminišeš odatle. To je samo izgovor. Televizija, to nije... Znaš ko je bio? Socijalisti su bili najgrlati. Pa da. Socijalisti. Pa ti si njihov bio. A ko je sada socijalisti? Pa ti si njihov bio. Pa čuti. Pa nema priče. Pa što su te isterali onda? Ko me isterali? Pa socijalisti. Hvala Bogu. Pa eto. Hvala Gospodu. Znači ja ne lažem. Što bi ti pucao u mene? Pa jesu mi stali su istrike partije. Pa eto. Pa zbog čega? Pa što pucaš? Zbog čega? Što bi ti pucao za to, brat? Ma ti nisi to tako rekao. Nego? Kako sam rekao? Da. Postoji čovjek poput Miloša koji izvadi iz konteksta cele priče samo onaj segment koji njemu odgovara. I taj segment plasira kao jedinstveni, apsolutno jedinstveno obeležje pojedinca. Mi smo shvatili to, a to se u narodu zove beskrupulje. Ja ne znam kakav je prevod za jednu običnu srpsku reč. Pa ba, smirte, beskrupulje. Kako se tako vas zove, beskrupulje. Ajde, nemoj zajebati. Nemoj stvarno, je stvarno ozbiljna za zajebati. Ovo? Šta je bilo, bre? Ovo ozbiljna stvar. E, ovo se me ne interesuje, Orasta. Ne interesuje vas. A, pa meni je onaj boli zato što sam ja proveo godine. Malo stvari i šta? Okej, mači, ja pa ovo veze, onda čute i na kutu tičite tamo i neću do... Ja, nemojte onaj, znaš. Pravila je da budem ovdje kad je sastavljeno. Ne, ne, iritiraju fašiste, razumiješ? Ja sam proveo godine svoje lijepe, a i ti si osjetio fašizam. Jesi mi šta sad? I ti si osjetio svo to sranje, pa onda nemoj, znači... Pa ne interesuje mi to ovdje stvarno. Osjetio si od njega, nisi od mene. Pa od tebe je osjetio, ne od mene. Od mene osjetio, ma naravno. Mrš! Ti si unio sebe pomutnju, pometnju u celom... Govno, fašističko! U celoj zadrugi. Ma naravno. Mislio si da ti izvršljaš sa nekim tvojim sarajevskim forama, ali smo se provalili. Voli je da smelo sarajevski follow. Ali si provaljen, brate moj. Papče! Mrtav si čovjek od mjesec i po dana. A pa da. Mrtvilo. Ma naravno. I samo laješ, suješ i vredi. I šarmantan. Šarmantni. Ja. Bjednić. Rako, smiri se, Rako. Ne treba. Ajde ne balijezgaj tu, molim te. Ne treba ti to. Daj nemoj da mlatiš tu ti kao neki pametnjaković. Sada držiš nekome lekcije. Znaš da se... Nisam se šlihto ni Miloševiću. Daj bre konju jedan bre, ne mlati tu. Kome? I svima koji su bili...